To su sad nek pronašao, a to su ove pločice, vidite. Betonske. Betonske, da. Koliko je to teško onda? Pa ovdje imam, ne znam, jedno 2-3 kile i više ovdje. A uradio sam i evropsku sliku, mislim ne evropski ovaj grb, to će da vidite ovamo. Ovo je Bršac 1804. godine, Beri Anđeo, Sveti Nikola, ovo je groz srcu grožđu, a groz, vino čašu grožđu. Vidite da ima srce jedno i ovdje ima 8 srca. 8 srca kao cvet, i cvet gore jedan, i srce gore, veće, groz i vino. To je s te strane. Ovdje imate već mnogo sadržina, ja ne znam da vam kažem sve, ovo je neki sportski mozaik sa ekologije od cveća. Ovo je Sterija, ovo je nekadašnji lav Vršcu bio. Staja tamo gdje je autobuska stanica, sad je kažem u Mostaru, ne u Mostaru, nego u Hrvatskoj, u Makarsku. Neko imao vikendicu pa ga tamo odnao. Ovo je krst, onaj, u gradu je posećen, mislim, ja radio, nisam imao aparat da slikam pa da radim po tome, ali sam predložio preko televizije, a da li će on doradio da, kako stoji taj krst, da napravu 4 velika betonska, gdje će zemlja da dođe i 4 da budu ruže oko tog krsta u centru. Onda bi stvarno bilo lepo, estetički. To je ideja moja, oni ne... Nikova ideja ne interesuje. Ovo bi bio grb koji bi trebao da pošaljem Evropskoj uniji. I ja verujem da bi Evropska unija mogla da bi sad momentalno ga prihvatila. I evo, naslednji je cvet. Okolo su male zemlje u Evropskoj uniji. Cvet ima jedan levo, jedan desno. Gore piše Evropska unija. Dole smo mi. Demokratska stranka. Demokratska stranka i naša država. Još čeka da i ona upadne u tu porodicu Evropske unije. To je takva zamisao. Ovo je jedna slika od betona sam radio pre jedno, da vam kažem, 30 i nešto godina. U novinama sam našao neku sliku, crno-belo, bila je mala slika. Kaže, Picasso dobio 2 miliona dolara. Ja onda uzeo i skicirao tu sliku iz novinama i posle sam uradio jednu veliku sliku na platno. Tam na platno mi je bila tu unutra, tu su mi ukrali. Onda sam ja, da bi imao uspomenu, uradio u betonu. To je slika jako teška, zato što... To sam ne može da propadne, pa to sam ne može da propadne. To ti se sad cepuvalo lepo u betonu, kažem. Da, to je sve. Ne može da propadne. Sve je u betonu. Sve je u... Evo, recimo ova slika. Tu je bilo problem, ko će da pogodi. I pogodila je jedna iz Bačke Topole. Ja sam rekao, kad bude kraj izložbe, da ću da joj tu sliku poklonim. To je Adam i Eva. Vraća se proleće, lasta, sunce, visi, jabuka, ekologija, cveća. Ko će preda kljuce, da li peto ili kokoška? Kokoška je Eva, a peto je Adam. A ne bi nikad rekao. Ne razumete, to je sadržaj te slike. Simbolički, da. Ono je borba gusana, ja sam uzao... Mislim, Pari Jovanović je napravio borbu petlova, a ima uvijek u mramoru koja mislim se održava ta izložba, pa sam napravio, gledao sam kako bi napravio tu izložbu borba gusana, pa sam napravio dve guse koje ću da navijem. Ostale gore dve slike, to su čisto betonski cvet, kao što se izložba zove. Ovaj ker je ovdje bio kod mene jedno dva dana, tri zaluteo, lep, jako divan ker. I poslije došla jedna devojčica od 12 godine od Velaga. Ali sam napravio skicu i nacrtu sam ga. Ste bili inspirisani, ne? Molim? Ste inspirisani bili? Da. Ovaj onda, ova druga slika, to je srce ka svetu. Ima negde oko 16 srca i jedno veliko srce, jedno manje srce crveno. I cveće, ono je jedna vrsta pokuša sam, kubizma, ubacivanje lopte u koš, rampa se stala, znate,
Ovakvu sliku sam mnogo lepšu poklonio sam Tadiću. Pre izbora, nego što je bio predsednik. Ovakvu sliku, ovo mi je kopija, original što sam ja radio. Uzeo mi je jedan elektroinženjer, doktor nauka iz Beograda. Kaže, ili da mi date tu sliku, jer ću ja da je uzmem. Ja kažem, uzmite. Hana zukushi Sazanka sakura ni suisento Šta vam je bila specijalizacija? Ja sam igrao kao rukom, kao u srednju fizkulturnu školu, rukomet. Sam igrao za Željezničar u Novom Sadu. Da. To sam igrao. Jedno vreme posle, ne znam, se rasurio taj klub, Sokolaj, trener, profesor, on je treba više da vodi taj klub, a on je bio i profesor kod nas u srednju fizkulturnu školu, pa nas je on najbolje rukometaše tamo vodio. Onda je bio drugačije se rukomet igrao, nije bio tako grub kao sad. Sad se grubo igrao. Tuku se samo. Da, ono je bio već mnogo bolje nego što je sad. Dobro, ovo je živni, više kondicije treba i tako. Sam je ovo čekaj bolje. To je kopija, moram da vam kažem. Da li, ne znam, da li je od Picasso ili od nekog drugog. Tih poznatih umetnika, ali nisam imao veći poznatni, mislim, Lesonit ili... Nije to Lesonit, nego ne znam ja, Iverica, šta je bilo. Treba još da bude, da je bila veća, da bude s one strane, gore, ogledalo i ona da se vidi u ogledalo. Onda bi bila original kopija, ovako nije original kopija. A boje nisu iste. Tam ja ne znam kakve su boje, ja sam tu sliku samo video u katalogu jednog i kako sam vidio tu katalogu koju sam na parče papira skicirao i posle sam je radio, da bi mogo da se podsjetim na to. A ovu crkvu nisam mogo iz aviona da slikam, nego dole od Radusine. Ovo je Teodor, Sveti Teodor. Da, crkvu. Tako da, mnogo slika ima i kad bi sadržaj svake slike ispričao, trebalo bi mi najmanje 15 minuta. Recimo ova slika, to je grb, nekadašnji grb Mršačke vinograda. Sećam se. A ovo je glava petla, što peva Balaš prvu, ne znam da li prva pesma, ima jednog velikog, jakog petla. Pa me to provociralo da napravim ovakvu sliku. Ako bude došao i budem otišao na koncert, ja ću mu pokloniti tu sliku. A šta ste rekli da je ovo? Ovo je košarka. Evropsko prvenstvo. Da, prvenstvo Evrope ovdje u Vršcu, ali sam pokušao da li mogu da napravim tako da bude isturene, da bude kao u dupu. Reljefno kao da bude. Ne, da bude kubizam, ali da bude duburez. Pa koliko sam uspo, ne znam.
uglavnom puna je slika cveća i povezana sa cvećom, dva sportiste ima i tako. Da vas pitam nešto, ja tamo studiram u Pragu, školu, filmove. Sad trebam da pravim filmove, ali nema škola pare. I kažu, napravi film ni od čega. Kako da napravi film od ničega? Hoće da vaše mišljenje čuje, on snima dokumentarni film, hoće da pravi. Ne, film, ne, ne, kako ne, bez sredstava da napravi film? Da li može bez novca, s malo novca da se napravi film? Od ničega, kako to da... Ma ja sam mu sve napravio od ničega. Ja imam penziju 17.000 dinara, kao profesor. I ja sam sve to od ničega napravio. Godinu dana sam istraživao da dođem do pločica. Kad sam došao do pločica, onda sam tek počeo da radim. A te pločice sam, nisam mogao nikako da napravim, ili kako je napravim od belog cimenta i stavim boju, ona se razdrobi. I onda sam ja od jednog našao neku kantu, ali je bila skinuta, kaže, za betoniranje. Bila skinuta etiketa. Nisam znao odnos vode koliko ide kad se pravi te pločice. Tako da sam se mučio, pa jedno dva meseca da pronađem. Međutim, naišao je jedan inženjer, opet ovde, on je inženjer koji pravi mostove i betonira u vodi. I onda im je rekao, znate šta, gospodine profesore, poručite u Staru Pazovu izolir 3, onda sa tim izolirom 3, tamo imate uputstvo kako se to pravi, i ja kupim iz Stare Pazove, mi pošalju jednu kantu 3 litre, to ide 1:14. Jedna litra vode, 14 litra ono. Ne mora vodu, može to da bude manji su, zavisi koliko masu zamesiš. Beli ciment dođe unutra, onda to se zamesa i napravi se kao za krov masa. Onda uzmeš kalup plastičan, staviš preko kalupa i dok nisi steglo, ako su veliki, kockice u kalupu, ti uzmeš pa obeležiš koliko hoćeš male, manje, veće i tako, da bi ih lakše mogo sekao sa ovime klještama i da bi mogo da ih obradiš. Najteže recimo obraditi lik, a ovo je sve lakše raditi. I eto tako sam ja počeo, ovaj majstor kad je pravio crkvu, to je zidar. U Vršcu nema ni jednog zidara koji bi napravio crkvu. To nije inženjer pravio. Nevjerovatno, on je iz Loznice i on kaže, evo ti Boro, na mene 20 kila cimenta, ako uspeš, ja ću da častim sve ove radnike sa 3 sanduka piva. I kad sam napravio pločicu, evo kao što sam vama pokazao, je bacim pločicu, padne dole, ona se nije razbila, ona odmah poruči pivo. Dobro, dobro, ali film. Da, ali ovde sad, ovdje ima manje, nema betonski slik.